Dobro večer, poštovani gledalci. Posle jednog perioda ponovo dobrodošli u emisiju Lokalno globalno koja će, evo sada da kažemo, ponovo krenuti da se emituje na regionalnoj radio televiziji Pančevo. Pa jedna od prvih tema o kojima ćemo govoriti, odnosno prva tema emisije Lokalno globalno, bit će zdravstvo u Pančevu, pre svega kako funkcioniše, šta će biti sa Pančevačkom bolnicom i kako funkcioniše Dom zdravlja u Pančevu. Pa evo i da predstavim moje večerašnje goste. Krenut ću ipak od dame, nećete mi zameriti, direktorka Doma zdravlja, doktorka Dubravka Ristovski-Kornis. Dobro večer. Dobro večer. Doktor Sloboda Novuka, direktor Dobro bolnice. I gradonačelnik Saša Pavlov. Dobro večer. Evo, pa ono što je sigurno najsvežije jeste priča oko rekonstrukcije bolnice u Pančevu. Ono što jeste za sada potvrđeno na sastanku na kojem ste prisustvovali vi, doktor Ovuka, jeste da će skoro sigurno u ovoj godini makar krenuti i ta rekonstrukcija koja čeka na više decenija. Pa eto, ajde krenemo, kako je krenula ta priča i kako eto, smo tako već brzo stigli do te neke realizacije. Eto, možemo doktor Ovuke, pošto on bio prvi u priči, da kažemo početak. Pa evo, otprilike bi situaciju u zdravstvu Pančeva uporedio sa nazivom vaše emisije Lokalno globalno. Do sad smo završavali lokalne probleme, sad ćemo i globalne probleme, jer bolnica je globalna u smislu regiona koji je pripada. Ono što je meni posebno drago, to je da se ovde artikulisao interes i pokrajinske vlade i republičke vlade i lokalne samouprave, jer čim je rekonstrukcija dela bolnice Pančevo bila tema i zajednička sednica obaju vlada održana u Novom Sadu, to je bio za mene pozitivan znak da ćemo ove godine prići rekonstrukciji, a mislim da ćemo i završiti do kraja godine tu tužnu priču u kojoj je bolnica Pančevo, pogotovo taj internistički blok koji uključuje 6 etaža sa preko 7.500 kvadratnih metara površine, koji uključuje u sebi i službu fizikalne medicine i kompletnu dijagnostiku, zatim interno odeljenje sa odsekom hemodijalize, koronarnu jedinicu, na prvom spratu je Zavod za javno zdravlje. Nadam se da ćemo po rekonstrukciji ipak na tom prvom spratu, kako i stoji u projektu, useliti plućno odeljenje, neurološko odeljenje, koje su također jedna vrsta rak rane Pančevačke bolnice i ljudi se tamo i leče u nehumanim uslovima i osoblje radi u isto takvim uslovima. Ono što je suština, to je da smo uspjeli, zahvaljujući gradonačelniku i kompletnom gradskom veću i 6. spratu sekretarijatu za urbanizam, uspjeli smo doći do jednog prihvatljivog rješenja da se Zavod za javno zdravlje iseli na dve lokacije kako bi mogli da priđemo radovima, jer po raspisivanju tendera i izboru izvođača, obzirom na obim radova koji uključuju kompletnu rekonstrukciju, znači faktički sve osim te zidane betonske oplate, bit će neophodno iseliti kompletno tu vertikalu tih 6 spratova, tako da i zavod mora da se iseli da bi mogli da krenemo u tako obimne radove. Gradonačelniče, sigurno ne treba reći kolika je važnost rekonstrukcije jednog ovakvog objekta. Pitanje. Pa zaista, znači, ovo je jedna kapitalna investicija. Evo sad slušam direktora kako govori, mi smo već ušli u tu problematiku i to smatramo nečim normalnim, ali ja bi sad samo iskoristio par sekundi da se vratimo par godina unazad. Znači, više godina unazad je pričano o ogromnoj potrebi za rekonstrukciju date bolnice. Tu su dolazili svedoci, smo različiti političari, mnogo toga se tu obećavalo, radili neki veliki projekti, radovi počinjali od proleća do proleća, završavali od jeseni do jeseni. Od svega toga realno na terenu je bilo samo da iz godine u godinu taj internistički blok zaista propadao i da su Pančevci imali, blago je reći, ali neljudske uslove za lečenje i naši zaposleni u tom zdravstvenom sistemu neljudske uslove za rad. Pre svega velika zahvalnost, kao što je i rekao direktor Republičkoj i Pokrajinskoj vladi na čelu sa premijerima, jer su zaista uvidjeli neophodnost i potrebu za hitnom intervencijom. Znate, malo je nezgodno kada vi donesete takvu jednu odluku u nekom trećem kvartalu
godine. Budžetski je to dosta teško izdvojiti, taj novac naći, taj budžetski višak ili ga stvoriti ili preraspodeliti već postojeći novac nečega što je planirano, ali oni su zaista tu interventno reagovali, jer moram da podsjetim ovo, iako smo ušli u novu budžetsku godinu, u novu kalendarsku godinu, ovo je novac koji je obezbeđen iz prošlogodišnjeg budžeta, odnosno uštedama u zadnjem kvartalu prošle godine. I ne samo to, ne samo da je obezbeđen novac za bolnicu, nego mi smo bili na razgovoru kod pokrajinskog premijera i zaista uz naše veliko insistiranje, ali i potpuno razumevanje i premijera i pokrajinskog sekretara za zdravstvo, iste ko bi takođe ništa manje insistiranje i razumevanje cele situacije, mislim da smo uspeli da obezbedimo i novac za završetak zgrade Zavoda za javno zdravlje, koji je još jedan skandal na Bojani nekih naših prethodnika koji su zaista mnogo toga počeli, ali ništa od toga nisu završili. Taj novac, zašto kažem uslovno pronašli novac, zato što će on biti aktivan ukoliko se projekat koji je stvarno bio glomazan u smislu pre svega potrebe finansiranja završetka izvođenja radova. Vrlo dobro znamo ko su bili izvođači ili potencijalni izvođači radova na ovim i nekim drugim nezavršenim objektima po Panču u prethodnom periodu. Emisija ne služi tome, tako da niti zavređuju pažnju da i sada spominjem, ali u svakom slučaju taj projekat treba da se uprilagodi nekim tržišnim uslovima i tržišnim cenama kako bi dobili zaista neophodno potreban novac negde sredinom godine da se završi ta zgrada. Jako je bitno da se završi sve ono što je započeto. Isto tako, evo, čuli smo zašto je bitno da ne bi došli opet u situaciju da posle izvesnog vremena Zavod za javno zdravlje vraćamo u bolnicu na prvi sprat u, ajde kažem, imovinsku celinu koja negde njima za sada pravno formalno i pripada, ta jedna šestina ili ne znam koliko vlasništva u tom delu bolnice, s obzirom da je i sam projekat rekonstrukcije predvideo, zaista bolnica nam funkcioniše u dosta lošim uslovima. Znači ovde bi dva odeljenja dobila jedan sasvim novi prostor, a zavod u stvari prešao u zgradu koja je za njih i pravljena. Isto tako, ja se zahvaljujem na razumevanju i profesionalnoj podršci, pre svega ovo je, kako da kažem, kapitalni projekat za grad Pančevo, potpuno je razumljivo, iako grad nije osnivač niti bolnice, niti Zavoda za javno zdravlje, da uzme aktivnu ulogu u tome, jer je bez obzira ko je osnivač, jedno kvalitetno funkcionisanje ove dve ustanove su od vitalnog značaja za naše sugrađane i za mnogo širu regiju od samog grada Pančeva. Zahvaljujem se znači njima na profesionalnoj podršci, jer su uspjeli da kažem da definišu i obezbede neki određen minimalni uslov funkcionisanja za vreme rekonstrukcije bolnice, tako da i nam u gradu nije bilo teško samo da damo jednu pravno-formalnu podršku tako nečemu, malu i finansijsku, ajde da kažem, injekciju koja će u svakom slučaju biti potrebna oko rekonstrukcije nekog određenog prostora koji je u javnoj svojini, odnosno u svojini grada, koji će za vreme rekonstrukcije bolnice biti pre svega namenjen Zavodu za javno zdravlje, jer nam je bitno da i taj zavod nastavi da radi, a u svakom slučaju i da Dom zdravlja Pančevo, čiji je osnivač grad Pančevo i za čije funkcionisanje potpuno odgovara, tako reći, i materijalno i profesionalno i na svaki drugi način, da isto zadrži visok kvalitet usluga koje pruža u prethodnom periodu. Mislim da smo jednom brzom intervencijom, uz, kao što sam rekao, razumevanje i republičke i pokrajinske vlade, bez koje ne bi bilo ni početka ove priče, ani kraja ove priče, da smo samo eto, bili na tom tragu jednog aktivnog rešavanja ovog problema sve u interesu građana i da smo našli najbolje rešenje koje se nadam da će u ovom prelaznom periodu najbolje da funkcioniš. Jedna od institucija koja od 2012. funkcioniše, da kažemo, sigurno dobro iz godinu u godinu, eto, sve bolje jeste i Dom zdravlja. Ne možemo nekako, bez obzira što je, da kažemo, da su odvojene institucije, opšta bolnica i Dom zdravlja u Pančevu, ipak ih onako ne možemo, da kažemo, razdvojiti potpuno. Evo, pa kada već pričamo o rekonstrukciji opšte bolnice, koliko će ona biti važna iz vaše pozicije, odnosno Doma zdravlja, evo, pitanje za direktorku Konice.
Naravno, ono što je prvo vrlo bitno jeste da dom zdravlja i bolnica zapravo pružaju usluge istim građanima. Znači, mi smo zaista upućeni jedne na druge i treba upravo na taj način i da sagledamo zapravo, da kažemo, čitavu ovaj sliku i jeste upravo na taj način da mi međusobno saradnjom i dobrom, da kažemo, podrškom možemo zaista da unapredimo taj sistem i kvalitet zdravstvene zaštite koje pružamo našim sugrađanima. Ono što jeste kada je u pitanju dom zdravlja, tu možemo da kažemo da je apsolutna nadležnost lokalne samouprave u pitanju. Šta je ono što se nekom narednom periodu planira kada je u pitanju samo funkcionisanje doma zdravlja? Imali smo u prethodnom periodu mnogo radova, da kažemo, i u ambulantama i u seoskim, isto takođe ambulantama. Šta se planira? Pa, ono što je vrlo bitno jeste da Dom zdravlja Pančevo prvo ima snažnu podršku upravo, da kažemo, osnivača lokalne samouprave i to je ono što je, da kažem, i bilo istaknuto upravo nedavnom posjedom Komisije za akreditaciju. Naravno, vrlo je bitno da nastavljamo, znači, sa unapređenjem rada. Tu pre svega se misli na sanaciju objekata. Da kažemo, taj neki prvi nivo sanacije objekata je već urađen. Mislim, pre svega, doktor Obuka je bio, što kaže, do skoro na čelu doma zdravlja i mislim da je taj najveći deo posla tada je urađen upravo u tome što je tada, da kažemo, više od 11 objekata prokišnjavalo. Sada se došlo do jednog zaista pristojnog stanja, ali je zapravo bitno da se i dalje to unapredi. Pre svega imamo sanaciju, ovo je uskoro krećemo sa rekonstrukcijom i daljem renoviranjem ambulante u Dolovu. U toku je takođe jedan deo rekonstrukcije ambulante u Glogonju. Osim ulaganja u to, naravno, vrlo je bitno i ulaganje u opremu. Ono što je u narednom periodu plan jeste da se kupi još jedno novo sanitetsko vozilo za zapravo hitnu pomoć. Takođe, od nabavke opreme, nabavka ultrazvučnog aparata koja nam je preko potrebna za rad službe radiološke dijagnostike. Naravno, vrlo bitno, i to bih napomenula, jeste takođe i dalje nastavak sa programima pedijatara i ginekologa po naseljenim mestima, čime se zapravo približava nivo zdravstvene zaštite, pre svega se čini se obuhvatnijom upravo na teritoriji, znači i grada i naseljenih mesta, tako da se zaista, da kažem, prosto na jednom velikom delu unapređuje taj rad i dalje se to proširuje. Kada budu završene, da kažemo, radovi u opštoj bolnici u Pančevu, sigurno ćemo imati dve reprezentne ustanove kada je u pitanju zdravstva u Pančevu, ali ja mogu da se ne osvrnem, gradonačelnik je to malo i napomenuo, kada se došli na čelo opšte bolnice iz doma zdravlja upravo, naišli ste na mnogo problema, sad ću malo neke i druge stvari da načem, naišli ste na problem i zakupa, odnosno monopola praktično jedne privatne firme, kada su u pitanju pokojnici. Šta se uradilo po tom pitanju i da li ih se pozvali nadležne organe, recimo, da istraže neke poslove koji su po vama možda i bili sumnjivi u nekom prethodnom periodu? Dobro, meni nije novina da se srećem sa gomilom problema, ali ja sam i prihvatanjem mandata u Domu zdravlja i prihvatanjem ovog mandata u bolnici preuzeo odgovornost. Nisam se nikad bavio time šta je neko radio pre mene, nego sam se bavio onim što je meni ostalo da uradim. I gledao sam da, eto, uvažene koleginici, ostavim što manje, iako će naravno čekati i nju i čekaju obaveze i tako. Ovdje po pitanju bolnice bilo je mnogo problema, to je više nego očito i došao sam po tim nekim, da kažem, usiljenim maršom nakon dešavanja neželjenih i u prijenoj ambulanti, pa se to povezalo i sa tom službom privatnog pogrebnika. Ono što smo uspeli da uradimo i što je nama bio imperativ, obzirom na jedan zatečen, štetan ugovor, nepovoljan ugovor po bolnicu, bilo nam je od primarnog interesa da zaštitimo narod od plaćanja nekih nametnutih dažbina i nameta i to smo uspeli. Eto, da pokušat ću da budem kratak, da se ta priča ne ponavlja. Ono što smo zatekli, to je da faktički ne postoje zaposleni ljudi u našoj mrtvašnici ili prosekturi. Tu su radili ljudi privatnog pogrebnika koji su ulazili na odeljenja, baratali tim umrlim licima, medicinskom papirologijom i dokumentacijom. To smo uspjeli da zaustavimo, da ponovo našu službu oformimo i da zaštitimo te umrle ljude sve do
dolaska porodice do identifikacije. Nakon toga je na porodici da odluči da li i kog će pogrebnika da angažuje. Do tada su imali monopolistički položaj, da ne kažem da je sve ono što su naplaćivali bilo u nekoj sivoj zoni, bolnica jednostavno nije imala nikakvo pravo ni uticaj na to. A stigli smo uz pomoć istražnih organa, stigli smo do suda, tako da očekujemo i prvo ročište negde početkom marta. Oni su nas tužili za ometanje ugovora, za narušen profit, odnosno planiran profit i neostvarenu dobit. Ja se nadam da će i pravosuđe da postupa po zakonu, kao što i mi smo se sve vreme rukovodili zakonom, zakonom o zdravstvenoj zaštiti, pre svega da omogućimo normalan postupak sa umrlim licima, a što poštovanjem tog zakona je došlo do umanjenja planirane dobiti tom privatnom pogrebniku, to je neka kolateralna šteta za koju mi nismo odgovorni i nadam se da će to i sud da uzme u obzir. Je bilo propusta kada su u pitanju, odnosno kada je bilo u pitanju izgradnja Zavoda za javno zdravlje? Pa sad ne mogu da pričam o tome, nisam bio u zavodu. Ta gradnja traje dosta dugo, kao što je rekao i gradonačelnik Skadar Nebojanik, koji je započet 2008. pa do 2012. je bila neka aktivna gradnja. 5-6 godina se tu ne dešava ništa. Došlo je i do narušenog tog sistema finansiranja. Ovo što je malo Saša dotaknuo, taj projekat, on jeste nerealno visok. I to je ono što je rečeno i na tom sastanku kod pokrajinskog premijera, da taj projekat za koji bi trebalo izdvojiti nešto oko 200 miliona dinara bude sveden otprilike na pola i to je ono razumno što bi onda pokrajina i prihvatila i mogla da isfinansira. Koliko smo izgubili vremena, evo, gradonačelniče, znajući, evo, i vi ste već, mi da kažemo, i u dugu i u politici, evo primjera, recimo, vraćajući novac fondu nekadašnjem za kapitalno ulaganje više stotina miliona dinara, kada su u pitanju bili dugovi praktično te institucije, odnosno tog tela koje je sada uprava, ja mislim kako se sada zove. Koliko smo vremena izgubili, evo, otprilike tad možda u to vreme upravo taj neki novac koji je praktično možda bio mogao da bude upotrebljen upravo baš za rekonstrukciju bolnice, ali kada pogledamo sveobuhvatno celu priču, koliko smo tu po vama eventualno izgubili, tada kada pričamo negde i u sektoru zdravstva, bez obzira da li se radi možda i u bolnici iz nekog vašeg ugla, iako nije vaša nadležnost, a i naravno doma zdravlja. Znate kako, najteže mi je da govorim da nije naša nadležnost, bar što se tiče bolnice i Zavod za javno zdravlje, pre svega bolnice, s obzirom da je oblast zdravstva, ajde da kažem društveno, najsenzibilnije pitanje, kao da ne ponavljamo više, da svi građani koriste ove usluge mnogo šire jedan ceo region. Da li je bilo tu nekih u krivičnom procesnom smislu nekih propusta, nekih grešaka ili nečoj krivice, o tome mi ne trebamo večeras da pričamo, na kraju postoje organi koji utvrđuju tu vrstu krivice. Da li su ti projekti bili možda predimenzionirani, verovatno jesu, jer za mene je jednostavno neshvatljivo da neko uopšte krene u izradu nekog projekta da ne završi započet posao, osim normalno, ne daj Bože, postojanja nekih vanrednih situacija, ali ovde, kao što znamo, nismo imali vanrednu situaciju, osim ako se politička manipulacija koja je sprovođena u to vreme smatra vanrednom situacijom, onda smo je možda i imali. Ali su građani Pančeva i zdravstveni radnici koji rade u ove dve ustanove bili osuđeni da rade u jednoj vanrednoj situaciji, jer očigledno da novac koji je davan i posao koji je osmišljen i projektovan nije realizovan. Ja kažem, jako je bitno i koga imate za saradnike, pogotovo kada ne dolazite iz oblasti zdravstva, i zato još jednom ističem da sam ja izuzetno zadovoljan. Znači, nije problem gradu Pančevu, imajući u vidu veličinu budžeta samog grada, nikad izdvojiti novac, ali za prave potrebe. Znači, da upravo nema ovakve političke manipulacije. Izdvojiti novac tačno da znate koji su efekti izdvojenog novca i koliko građana koriste tu uslugu ili u koju namenu ide izdvojen novac. Evo, malo pre smo pričali o Domu zdravlja, tu sam malo slobodniji da pričam, jer smo mi u svakom slučaju osnivači i odgovorni za rad Doma zdravlja. Na kraju i moje kolege s kojima sam ovde večeras u emisiji su prošli poziciju direktora Doma zdravlja, doktor Ovuka, pre ove funkcije.
doktorka Daca, evo sada u ovom trenutku. Znači, evo mi smo na nivou prošle godine negdje izdvojili blizu 50 miliona. Kad kažete blizu 50 miliona, to vam je negdje na nivou 1% realizacije budžeta za prošlu godinu. To kad uzmete nije mnogo, opet kad uzmete prosek neki drugi lokalni samouprava, znači značajan novac, ali jako je bitno za šta se izdvaja. Sad smo čuli da je uglavnom za nabavku neke opreme neophodno i ove godine izdvojiti novac, i oprema je nešto što je vidljivo i što služi građanima. Pre svega, mi smo prošle godine izdvojili, ne znam, negde oko 5 miliona. Ja mislim, evo, doktor je tu, pa će da me ispravi ukoliko grešim, ali negde oko 5, jer smo identifikovali potrebu nabavke pre svega ove ginekološke stolice, znači za invalide, ali tako. Zatim nabavili smo mamografsku stanicu, dijagnostičku, pomogli IT opremu vezano za taj sektor, nabavili instalisali lift koji je od izuzetnog značaja opet za, ajde da kažem, još osjetljivaju grupu, inače osjetljivoj grupi korisnika usluga, nabavili jedno sanitetsko vozilo tokom prošle godine. Ja kažem da nismo čak imali neke izdvajanja koje su bila približno, meni se čini, negdje oko 19 miliona dinara, a to je problem koji vučemo godinama unazad, a to su neugovoreni stomatolozi, odnosno izdvajanje, to je opet zaostavština nekog prethodnog perioda. Da nismo izdvajali taj novac po izvršnim sudskim presudama, a morali smo, da ne bi, ne daj Bože, došlo do blokade doma zdravlja, jer su sada, evo, aktuelne i blokade u jednom zdravstvenom sistemu, pre svega zbog dugova apoteke, pa apoteke gde su u sklopu doma zdravlja, imamo aktuelne blokade doma zdravlja. Da nije bilo, znači sad samo razmislite da smo tih 18 miliona i još dodatno, evo ovo što sam napravio oko ove opreme, to je možda 10-15 miliona, 18 miliona vam je samo dato za ove usluge po izvršnim presudama. A da ne pričam, što inače nastojimo već u prethodne 2-3 godine i redovno radimo iz godinu u godinu, a to je, ajde kažemo, ovo tekuće infrastrukturno održavanje ambulanta, pre svega po naseljenim mestima. Znači, mi moramo svoju uslugu da približimo svakom građaninu. Mi nemamo mala naseljena mesta, znači imaju veliki broj ljudi, veliki broj korisnika usluge, i te usluge trebamo što više da im približimo. Pa evo, prošle godine je bilo renoviranje, ja mislim, Doma zdravlja Kačarevo, bilo je Banatskog Novog Sela, evo, sad je počelo u Dolovu, znači ulazimo, pre toga Banatski Brestovac, Starčevo je bilo intervent, znači Glogonj. Pokušavamo da uđemo, znači, u svako naseljeno mesto i da stvorimo uslove. I ne samo to, evo, malo pre je neko ispomenuo, mi smo prošle godine negde oko 5 miliona izdvojili za ovu uslugu pedijatrijsku i ginekološku u naseljenim mestima. Znači, da ljudi u naseljenim mestima imaju specijalističke, ajde da kažem, specijalističke preglede, odnosno tu vrstu usluga. Znači, radi se o jednom vrlo osetljivoj oblasti i svaki novac je vrlo transparentan i zna se na šta je otišao i po kojem projektu je otišao, i zna se od novca koju uloži lokalna samouprava. To jeste suština funkcionisanja lokalne samouprave. Najveći broj građana moraju da imaju korist od toga. I to se trudimo da uradimo, i to ćemo sigurno da i u narednom periodu radimo kroz, pre svega, ulaganje u Dom zdravlja čiji smo osnivač, ali i kroz svaku podršku, pa i pronalaženje načina da materijalno intervenišemo. Pronalazili smo načine, pronašli smo i ove godine. Nisu one u tom nivou kao što je intervencija ka Domu zdravlja gde smo osnivač, ali pronalazimo način da materijalno pomognemo, pre svega u nabavci preko potrebne opreme i opšte bolnice. Mi smo svakako tu od 2012. Ajde, Saša, ja smo od početka nekako u toj vlasti, bez obzira na promjene koalicije, imali smo više nego pozitivan primjer za sve druge lokalne samouprave u zemlji. I eto, sa te pozicije Doma zdravlja, gde sam ja bio 4 godine direktor, imali smo maksimalno razumevanje. Kad postoji dobra volja, onda postoji način. Nisu neko par puta, nisu bile samo u pitanju pare, nego je bila u pitanju administracija, eto, ambulanta u Dolovu. Za mene je to vest dana da se nastavio, recimo, rad u toj ambulanti, jer to je naša noćna mora, nas koji smo preuzeli vlast 2012. Saša to jako dobro zna. Ambulanta koja egzistira, čini mi se, od 70. godine, nije imala upotrebnu dozvolu. I ovo im je druga zima da su na kopnu.
da nisu sa nogama u vodi, da ne prokišnjamo u svakom čošku. Mi smo uspjeli 2015. da saniramo temelj, krov i da bude prethodna zima potpuno suva. I ova, pa su se stvorili uslovi da se uopšte može prići sad nastavku rekonstrukcije. Znači, nama je to bio sličan problem u Brestovcu. Saša također pamti, to je jednim delom bilo vlasništvo katoličke crkve, pa su počeli razgovori još sa biskupijom u Zrenjaninu, papirologija, jer od 400 kvadrata, recimo, 100 kvadrata je bilo samo legalizovano, pa smo i to, zahvaljujući ljudima iz urbanizma i sa 6. sprata direkcije, jer mi u zdravstvu ne znamo mnogo oko toga, ali smo imali znači, i pravnika iz gradske samouprave pomoć da uopšte možemo doći u situaciju da grad finansira nešto što je njegovo, što je bilo u dolovu osnovni problem. Grad hoće da finansira, znači bilo je izdvojeno već u prvom budžetu 2013. 20 miliona koji na kraju otišlo čini mi se u ATP, jer mi nismo imali uopšte papirološku osnovu da grad uđe u finansiranje toga. Toliko, recimo, traje taj noćni problem dolova i njegovih žitelja, ali svih nas koji smo preuzeli odgovornost i tu ambulantu im obećali da ćemo je dovesti u jedno normalno stanje kako bi trebalo biti. Ali ono što je bitno, što smo obećali i 2012. i nastavili 2016. to je da svaki dinar i uložena sredstva da se troše racionalno, pošteno i efikasno. Da vas podsjetim da je ambulanta u Ivanovu koja je bila, mi smo je otvorili do duše 2012. Odmah po preuzimanju vlasti, ali je sve bilo oko nje završeno pre našeg preuzimanja, gdje je metar kvadratni koštao 1400 evra kao stan u Beogradu i to na bolje lokaciji. Tako da, i pritom recimo taj objekat od 200 kvadrata ima 3 zaposlena. A mi smo za manje para popravili kompletan Brestovac sa svim mogućim instalacijama gdje je ostala samo zidana oplata. I objekat koji je 2 puta veći od tog u Ivanovu. Znači, ste i opravljali, koliko se sećam, neke koji su bili sveže urađeni? Molim? Jeste opravljali tad u to vreme i neke objekte koji su bili sveže urađeni? Jesmo, pa zato što su prokišnjavali. Danijela rekla negde u uvodu da je 11 objekata prokišnjavalo. Znači od 18, 11, pa eto, ona je bila šef laboratorije pod otvorenim nebom. Da. Jer su raskrili krov u sred kišne sezone. Sad možda nije ni pristojno da se smeškam, ali je već prošlo, pa ajde da ne žalimo za tim vremenima, ali ta je laboratorija ličila ni na šta 2012. da bi to sada unazad 2-3 godine da smo uspjeli Danijela sa mjesta šefa, odnosno načelnika laboratorije, ja kao direktor Doma zdravlja smo doveli tu laboratoriju na jedan vrhunski nivo i bez ikakvog pretjerivanja sigurno da radi, da je među najboljim laboratorijama te veličine i tog tipa u zemlji. Nije bilo lako, ali... Radili smo u čizmama. Ako se radi domaćinski, pošteno i stručno, onda su rezultati vidljivi. Ja bih samo dodao još jednu stvar. Znači, ovo je u jedan oblast društvenog dela, ali u svim oblastima mi smo zatekli potpuno identičnu situaciju. Znači, ova emisija je posvećena pre svega rešavanju problema u bolnici, ali ja moram da napomenem, evo već kad smo krenuli o tome da pričamo o bivstvovanju u vlasti od 2012. je u stvari jedna politička delatnost u vanrednim ili nehumanim uslovima. Eto, tako bi otprilike nazvao. A zašto? Potenciran čestim ono komentarima, kad neko komentariše, ne znam, negde rupa, nije neki put završen ili ostalo. Znači, prosto, ja mislim da bi mnoge nas zavolila glava kad bi sada iznao koliko je samo para u budžetima u prethodne 3 godine otišlo na rešavanje pravno, evo da krenemo od toga, rešavanje pravno imovinske situacije i plaćanje kazni po osnovu toga što je izrađena neka javna infrastruktura u prethodnom periodu, a da pre toga nisu uvažene sve pravne pretpostavke, odnosno da nije izvršena eksproprijacija zemljišta, a shodno tome i da projekti nisu bili onakvi kako treba. Evo sad mi imamo jedan slučaj koji će grad da košta više, ne znam, ni sam pravobranilac ne može da kaže. Recimo, to je kod izrade ovog našeg uslužnog centra. Znači, nije na pravi način otkupljena ta imovina, nisu pravno-imovinske stvari rešene i to sada dolazi posle nekih 10 godina na naplatu grada. Niko ne pita zašto dolazi baš sad.
džaba i to što ga, što mi kada mi to nismo uradili na takav način napravili, ali i to nije jedina kazna koja je plaćena. U prethodnih 3 godina dosta kazni iz tog vremena je plaćeno. Da ne spominjem Tamiš Kapiju gde se uradila opet javna infrastruktura, da pre tome nije urađena eksproprijacija, pa je tužbeni zahtev podnet sad, došao sad na realizaciju. Znači, vi imate jedan deo, ozbiljan deo budžeta koji vam odlazi na plaćanje kazni zbog neadekvatnog rada u prethodnom periodu. Ja ne znam da li će istražni organi ili neko s tim da se bavi, ali mislim da je to najsenzibilniji deo. Iako nema možda krivičnog dela u pravno-formalnom ili krivično-procesnom smislu onako vidljivog, za mene je to najveći kriminal, jer ste vi od građana zarad vašeg nesavesnog rada turili, hajde kažem, ruke, zahvatili iz budžeta, a zahvatanje iz budžeta, plaćanje ovakvih kazni potpuno bez ikakvog efekta. Da vam ne pričam koliko je novca i koliko je nevidljivo novca otišlo. Kad kažem nevidljivo, ne mislim sakriveno, nego nevidljivo, jer nije bilo investicija koji se na prvi pogled može vidjeti, ali to je da okom. To je pre svega, kao što sam rekao, u sređivanju pravno-formalnih, pravno-imovinskih stvari. Jer vi morate, mnogi komentarišu, ne koriste maksimalno, ne samo za Pančevo, nego i načelno vezano za lokalnu politiku, ne koriste dosta sredstava iz međunarodnih projekata dostupnih i sl. Pa ne može da se koristi. Vi da bi samo povukli sredstvo, mora da imate projekat. Sada neko kaže što neko nije projektno efikasan, je li tako, ili aktivan. Pa da bi bili projektno efikasni ili aktivni, morate prvo da imate čisto pravnu imovinsku situaciju. Da bi imali čisto pravnu imovinsku situaciju, morate da izvršite eksproprijaciju određenog zemljišta. Da bi izvršili eksproprijaciju, morate da imate sredstva u budžetu. Evo, ove aktivnosti same, da sve imate, preduslove stvorene traju od godinu i pol do dve, a treba na početku imati ono početno što je najvažnije, a to su sredstva u budžetu. Politički nije popularno da vi ta sredstva izdvojite za ovu namenu, jer se to ne vidi. Svako voli da se vidi, pa ja da dobijem nekim izborima, pa posle toga pobegnem, pa će nekog drugog da sačeka ovo što je nas sačekalo. Mi ne zastupamo taj interes, znači čak i rizikujemo, ja svesno rizikujem čak i neku svoju političku popularnost, ali sam siguran da ono što ova vlast bude uradila, bit će urađeno na jednim zdravim temeljima i sutra kogod da dođe, imaće vrlo jasnu i efikasnu situaciju za dalju nadgradnju. Pa eto, sad smo čuli samo primere iz zdravstva, pa me to potencijalo. Takvi primere ima recimo u sportu. Evo, vi ne možete, hala sportova koja, znate, vi se verovatno ni ne sećate kad je izgrađena, ja donekle, znači početkom 70. godina ona je pravno-imovinski uknjižena prošle godine. I to zato što smo godinu i pol ili dve godine stvarali preduslove da se ona uknjiži kao javna svojina. I sad je napokon steklo se, ajde da kažem, pravno-imovinske pretpostavke, odnosno mogućnost da vi investirate u tu halu. I evo, već smo, znači, bili akteri na tržištu međunarodnih projekata, dobili IPA projekat i bit će uloženo možda posle ne znam koliko godina preko 700.000 evra u halu za sređivanje situacije. Isto je to i sa bazenom i sa mnoštvom sportskih objekata, da ne pričamo ovih javnih objekata. Onda se na sve to nadogradio je proces restitucije, a uglavnom su pod procesom restitucije, povratkom imovine, sva javna svojina u kome se nalaze ustanove, pre svega kulturne, pa negde i obrazovne, čije funkcionisanje od velikog interesa za grad Pančevo. Grad Pančevo je sad došao u situaciju da će verovatno jako ozbiljno da razmišlja o kupovini, odnosno o sticanju nekih objekata u javnu svojinu da bi ove ustanove nastavile da rade. Tako da, znači, dosta toga je propušteno. To je vezano i za prethodno pitanje meni koliko je možda propušteno ili koliko je novca izgubljeno. Izgubljeno je pre svega vremena, a kad se izgubi vremena, izgubi se i novac, jer je vreme novac. Mi nećemo to da dozvolimo. Kao još jednom samo ponavljam, formirat ćemo jedne, izgradit ćemo sve preduslovi, izgradit ćemo jednu zdravu osnovu na koju ćemo mi raditi, a i oni koji dođu posle nas sigurno imati zdravu osnovu za nastavak svojih aktivnosti. Primer jeste, jedan od takvih, kada su zdrave noge u pitanju, jeste i dom zdravlja, upravo ovo praktično se nadovezuje, ovo što je gradonačelnik rekao, koliko imovinsko-pravnih odnosa, problema u imovinsko-pravnim odnosima bilo upravo kada je u pitanju ambulanta u samom Dolovu.
To je vama... To traje popriličan broj godina. To je vama, da kažemo, pripala ta čast. Bogu hvala da je završite. Da. Danas smo imali prilog upravo baš oko toga, pa eto, ko nije uspeo da vidi, možemo, eto, malo da kažemo nešto malo više oko detalja kada su sami radovi u pitanju. I želeo bi, evo, da vam postavim pitanje, kakav je naš dom zdravlja, evo, kada se uporede neki drugi gradovi? Pa ovako, prvo što se tiče ambulante u Dolovu, mislim da je pre svega čast da zaista prosto saopštimo sanim stanovnicima Dolova da će zaista, eto da kažemo, prosto nastaviti sa rekonstrukcijom same ambulante. Ono što je bitno nama jeste da obavestimo prosto građane da će od četvrtka praktično ambulanta biti preseljena u prostorije mesne zajednice u Dolovu i naravno objavljanje broja telefona gde mogu prosto zakazivati i preglede i takođe zakazivati za terapiju. Tako da sa te strane prosto gledamo mi svojom organizacijom da prosto pomognemo i da što brže prosto omogućemo da upravo ti radovi krenu. Ja pre svega, sad ću prosto onako, s obzirom da imamo dosta sada utisaka vezano od prošlonedeljne posete same agencije za akreditaciju, mislim da je najverodostojnije možda i to. To su neki njihovi utisci gde su oni dali prosto to neko poređenje Doma zdravlja Pančevo sa nekim drugim domovima zdravlja, ali ipak oni na jedan, da kažem, sasvim drugačiji stručni nivo upravo to mogu da prezentuju. Jeste zaista da je Dom zdravlja Pančevo, ako ne najbolje, onda jedan od najboljih bolji domova zdravlja u Srbiji. Mi ćemo tu u principu imati priliku da kažem zaista da čujemo i kroz ocene, ali to je zaista jedan, da kažem, pravi pokazatelj ovog, da kažemo, dugogodišnjeg rada, jer od 2012. godine je prosto Dom zdravlja krenuo, znači postavljanje na zdrave noge i sada se samo razvija. Tako da, eto, to neki proces koji traje duži vremenski period. Ja sam prosto imala prilike da učestvujem u tome kroz laboratoriju. Doktor Ovuka je naglasio takođe, zaista, znači, eto, da kažem, prosto od uslova u kojima smo radili, gde prosto sve prokišnjavalo, znači, sa nastrešnicama iznad aparata, gde smo sada došli do toga da smo, došli do toga da postavimo prvo najmoderniju opremu, da sertifikujemo sve analize koje radimo, tako da ne samo u laboratoriji, nego zaista u svim službama i u svim aspektima rada Doma zdravlja. Kada bi trebao Dom zdravlja, on je dobio petogodišnju akreditaciju? Mi smo imali akreditaciju na 3 godine, a sada čekamo, znači najkasnije za mesec dana će se znati rezultati na koliko ćemo dalje dobiti akreditaciju. Znači očekujete, tako, praktično. Da. Eto ono i što se praktično i nadovezalo možda upravo što je gradonačelnik pričao, ono, mnogo stvari je urađeno ovo, mi sada pričamo što je vidljivo okom, baš kada je u pitanju zdravstvo i kada je u pitanju i Dom zdravlja i kada je u pitanju bolnica, a ono, eto, taj problem, eto, koji je rešen u nekom prethodnom periodu, što nije možda bio vidljiv okom, ali je sigurno, evo, koštao je i budžet grada Pančeva, samim tim i građane Pančeva, jeste i rešavanje problema neugovorenih stomatologa. Da, zapravo, to je, da kažem, sve nekako rešeno, da kažem, u ovom periodu do sada. Trenutno stomatologija ima, da kažem, normalan broj koji je u suštini predviđen. Znači, mislim da je 10 stomatologa svega neugovorenih koji uspevaju zapravo da pokriju, da kažemo, svoje plate. Tako da, trenutno u ovom momentu, znači što se tiče same stomatologije, ona ima broj koji je predviđen, znači da kažemo, koji je predviđen zapravo normativima. Sve to što se dešavalo, znači sa viškom zaposlenih, znači sve osnovno, to je znači završeno prethodne godine. Tako da sa te strane, ono što je meni sada prioritet jeste da se prosto stomatologija sada postavi na zdrave noge i da upravo promoviše taj svoj posao i svoj rad. Znači da se prosto... Činjenica jeste da to sve što se izdešavalo je prosto ponovo posledica nekih loših politika. Sada trenutno je postavljeno kako treba, sad je samo bitno da se ta služba dalje razvija. Nama jeste cilj upravo da se akredituje i sama služba stomatologije, to nam je da kažemo nekako ovako u narednom nekom periodu. Mislim da je to dosta dobro, s obzirom da stomatologija pokriva ne samo zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva, nego zdravstvenu zaštitu i dece.
to je nešto što pokriva i obavezno zdravstveno osiguranje, tako da sa te strane zaista može da se unapredi i da se radi upravo na tome. I okolne opštine. I okolne opštine, naravno, da. Specijalističke, izvinjam se što ulazim u reč, ali pojedine službe specijalnosti stomatološke nema ni Vršac, znači tu se upućuju deca kod ortodonta, pacijenti kod oralnog hirurga, to sve pokriva Dom zdravlja Pančevo i to je jedna dobra služba sa iskusnim ljudima, profesionalcima. Ja i mojim poznanicima i prijateljima savjetujem da idu da obave neki protetski rad ili oralnu hirurgiju. Imamo dva odlična mlada hirurga koji su, verujte, vrhunski, znači nema ništa iznad toga u toj oblasti. Znači to treba da se gaji. Mi nismo imali vremena, bez obzira na izdašnu pomoć lokalne samouprave u plaćanju svih tih sudskih sporova, tužbi, krajem 2015. odnosno sa 1. januara 2016. i uz pomoć republičke vlasti, konačno je ova vlada prepoznala taj problem, definisala i dala, stvorila zakonski milje za otpremnine. Mi smo imali konkretno, Saša to zna, u gradu pomoć i grad je hteo da isplati taj socijalni program još pre 2 godine da bi se ta agonija zaustavila. Međutim, nismo imali pravni okvir. To je ipak morala da da republička vlada, odnosno Ministarstvo zdravlja, tako da kroz 2016. je bilo još za ostalih sudskih troškova taksi, tu je još plaćamo danak isto jednom aneksu ugovora o radu koji je vredio od 2010. do 2012. kada su po osnovu tog aneksa i učinka ljudima isplaćivali pola plate. Oni su naravno sve to dobili na sudu uz kamate, uz takse, uz advokate, tako da je to višestruko koštalo lokalnu samoupravu pre svega. Kada je u pitanju bolnica, pričali smo eto o nekim isto građevinskim radovima, kakvi su neki vaši, da kažemo, drugi poslovni planovi kada je u pitanju unapređenje rada ostalih odeljenja samih? Pa evo, ono što smo mi uradili, ja hoću da iskoristim priliku da pričam o nekim afirmativnim vrednostima, da ne pričam stalno o tim nekim našim rak ranama. Ajde samo da podsjetim da smo mi i projekat rekonstrukcije zatekli u jednom zamršenom stanju, sudskom, pravnom, pre svega, a opet sa političkom oblandom. Znači, još 2014. je u saglasnost lokalne samouprave izdvojilo tadašnji fond za kapitalno ulaganje na nekih 7 miliona dinara za taj projekat. Onda se otvorila neka ad hoc grupa u gradu koja je osporila vrednost projekta. Ljudi su radili projekat u 90% maltene svog obima. Nije im plaćena ta druga situacija. I onda je, da sad ne dužimo, došlo do sudskog spora, a šta je zapravo bila suština vlasti u Novom Sadu na čelu sa Bojanom Pajtićem, bilo je to, evo, imali ste pare za projekat, niste u stanju da napravite projekat, niste u stanju da date saglasnost za izvođenje radova, mi bismo to vama finansirali, ali pošto vi to ne znate, onda ne možemo da finansiramo. I onda se tako vrtili u jednom začaranom krugu. Mi smo došli do rešenja i sa tim istom projektantom, istom kućom smo napravili jedan sporazum o vansudskom poravnanju koji će verovatno da košta bolnicu nekih 5 miliona dinara koji nisu tada isplaćeni tom projektantu, ali sam išao logikom i nekim rizikom i sopstvenim da prihvatim i tih 5 miliona da bi dobili 450 miliona i da bi konačno nešto uradili. I da sa tim stavim tačku na te neugodne teme, ja želim da pričam o tome da smo mi za 6 meseci uspeli da kažem, dotegnemo rad nekih službi. Imamo u samoj oblasti medicine vrhunske, znači, neke novitete, da kažem, i nove operativne tehnike. Doktor Mladen Janić radi laparoskopske operacije raka debelog creva koje se ne radi u Beogradu. Urologija je pokrenula jednu finu priču sa nekim urološkim operacijama, da sad ne ulazim u detalje. Imamo nameru da radimo neke prekutane nefrostome. Povećalo se broj operacija na ortopediji. Dobili smo i saglasnost za uvođenje artroplastike, odnosno operacija kolena. Ono što smo uspjeli iz nekih svojih sredstava i donacijom nekih ljudi, uspjeli smo da očnu bolnicu okrećemo nakon 20 godina. Doduše, sad ćemo dve očne bolnice da damo Zavodu za javno zdravlje, tako sređeno, ali dobro, i oni treba da rade u normalnim uslovima. Uspjeli smo da okrećimo dijagnostiku koja nije krećena, ja sam u toj bolnici 96. nije okrećena. Prijemna ambulanta, hol, nije okrećen. Sada je drugačiji vizualni efekt kad uđete u tu bolnicu. Pojačali smo broj tehničara i broj lekara u prijemno-urgentnoj službi koja je takođe jedna čvorna tačka. Tu se
stiče patologija iz nekoliko opština Južnog Banata. Znači i sad u toj, pretpostavljam da u toj službi sad ima 15-20 ljudi i to je permanentno težak je rad. U tim uslovima fizički je teško organizovati i napraviti veću propusnu moć, ali to ćemo sa radovima na rekonstrukciji uspjeti i to da rešimo. I ja sam sa te strane ponosan na osoblje. Skener je bio u Kvaru kad sam došao u bolnicu. Skener radi 24 sata dnevno. Radiolozi i radiološki tehničari i kompletno osoblje rade u nemogućim uslovima. Niko nije vraćen. Znači, imamo listu čekanja do 30 dana, što ima malo koja bolnica u Srbiji. Zato što ljudi rade subotom i nedeljom, bukvalno 24 sata, 365 dana u godini. Pokrivamo i Vršac. Vršac nema skener. I Vršačku psihijatrijsku ustanovu i Kovinsku bolnicu. Znači, što god treba po pitanju skenera, dijagnostike, mi te ljude primamo, to su sve naši pacijenti i tako se prema njima odnosimo. I bogatstvo te bolnice jesu ljudi, jeste stručni kadar. I tu pokušavamo da napravimo, kad vam kažem da se operiše laparoskopski rak debelog creva, možda još tri ustanove u Srbiji, mislim da sam vam dovoljno rekao. Gradonačelniče, koliko je upravo bitna jedna politička stabilnost koju je evo sad, da kažem, tek od prošle godine imao u Pančevu, eto vi ste od 2012. da kažemo bili deo lokalne vlasti, doduše tada u poziciji zamenika i koliko eto je sad ovako bitno, evo, kao što smo mogli da čujemo, neke stvari su počele da se rešavaju brzo, neke stvari se sada samo nadgrađuju kada je u pitanju dom zdravlja, da je tu bila, da kažemo, nekako čista situacija, ali koliko je sada to bitno imati jednu političku stabilnost, ne samo na lokalu, imati je i na republičkom nivou, a pogotovo eto i u pokrajinskom, odnosno da imamo sada jednu praktičnu vertikalu političke stabilnosti koja sigurno omogućava da se mnogi problemi reše. Pa evo koliko je bitno, konkretan primjer zbog čega i šta je tema ove emisije govori o tome. Znači nikad bolnica ne bi krenula da se renovira i Zavod za javno zdravlje i nikad ne bi bilo ovolikog ulaganja sa nivoa pokrajine na lokalni nivo, odnosno u bolnicu Zavod javno zdravlje, da ne postoji ta politička stabilnost. Pre svega politička stabilnost na svim nivoima. Evo, doktor je malo pre rekao, svi smo svedoci toga da je u stvari ceo projekat pokrenut ili otkočen na zajedničkoj sednici Republičke pokrajinske vlade. Znači, sama reč zajednička sednica ili samo činjenica što je bilo govori o, ajde da kažem, saglasnosti na ta dva nivoa, o političkoj stabilnosti koja je dovela do toga da posle ne znam koliko godina, ja se ne sjećam da je u skorijoj prošlosti bila zajednička sednica Republičke pokrajinske vlade i da se na takoj jednoj sednici usaglasile sve odluke. Druga stvar, mi smo ovde svedoci zaista, više ne znam i dokle ponavljati, svedoci opstrukcije sa nivoa pokrajine prema lokalnoj vlasti u gradu Pančevu i samo kada je navodno postojala kvazi politička stabilnost ili, ajde da kažem, kad su isti politički predstavnici ili iste političke partije sedeli na nivou lokala i na nivou pokrajine. Tada je grad plaćao pokrajini, ali tako ili nije povlačio ta sredstva, tada je pokrajina ovde imala mnoštvo promašenih investicija. Od 2012. godine da je postojala ovakva politička stabilnost, bolnica bi već bila završena. Nažalost, opet razlika između pokrajinske i lokalne vlasti, ne samo razlika, nego i činjenica da je i u lokalnoj vlasti sedeli tada, ali tako, u koaliciji politički predstavnici koji eto ništa nisu uradili u tom kontekstu da približe tu pokrajinsku vlast. To je bila jedna od, znači, Srpska napredna stranka je mogla i onda da ima, u svakom slučaju, bilo je mogućnosti da ima možda i apsolutnu većinu i da obezbedi stabilnosti na takav način, ali upravo zato što su pokrajini bili predstavnici druge političke partije, mi smo sa njihovim predstavnicima ovde pokušali čak i održali neki dve godine koje su nas unazadile i zaustavili, održavali neku koaliciju da bi upravo privukli neka sredstva sa nivoa pokrajine gde su sedeli njihovi politički predstavnici, znači da grad zbog toga ne bi trpeo posledice. A jako sedeli ovde toga nije bilo i evo dočekali smo konačno to vreme da smo ovde, da imamo apsolutnu vlast, da imamo političku stabilnost, da smo bolje nego ikad u konekciji sa pokrajinskom i republičkom vladom, a što je zaista neophodno, pogotovo u ovim
oblastima društvenog delovanja gde su, ajde da kažem, jedan nivo vlasti osnivači nečega, drugi nivo vlasti korisnici tako nečega, ali u svakom slučaju identifikovali smo najvažnije interese i krećemo u realizaciju njih i ja mislim da će i u narednim godinama to biti vidljivo, jer nažalost previše ovde u gradu Pančevu bilo promašaja i previše toga treba da se ispravi i da se realizuje u prethodnom periodu. Bolnica, Zavod za javno zdravlje su, još jednom da kažem, možda najsenzibilniji, ali ima i dosta stvari, da ne nabrajemo ovde od bagremare i ostalih stvari koje moramo da donesemo odluku i zajedno s našim partnerima, pre svega iz pokrajine, a i republike, iz pokrajinske i republičke vlade, da vidimo šta ćemo da radimo i sa tim skadrom na Bojani, kako da ga damo na upotrebu građanima i na radost lokalnog budžeta. Doktorka Danijela, koliko su preventivni pregledi, da kažemo, dali efekta koje redovno sprovodi sam dom zdravlja i sajt koji postoji, pošto imate, da kažemo, em što i radite s pacijentima, imate i način, da kažemo, neke interaktivne komunikacije sa njima preko interneta, šta oni kažu, šta građani sami kažu i sama ta neka reč preventivni pregledi i prevencija, koliko je donela da kažemo, boljitka kada je u pitanju sama svest i građana i mlađe populacije. Pa ono što je bitno da istaknemo jeste da evo prethodne godine su obavljene oko 44 akcije Generalno preventivnog centra. Preko 3000 ljudi je zapravo posetilo same akcije i zapravo jeste težište upravo domova zdravlja, odnosno te primarne zdravstvene zaštite, da se prosto, da kažemo, prenese taj neki akcenat, baci upravo na preventivu, jer na taj način mi u suštini možemo da dođemo do toga da, kažem, prosto budemo zdravija nacija. Ono što je bitno jeste da dom zdravlja potencira upravo tu komunikaciju sa, da kažemo, našim sugrađanima, neću reći pacijenti, jer zapravo jeste cilj da ne dođu do stadijuma, odnosno da se razbole. I ono što je važno jeste da tu, da kažemo, komunikaciju ostvarujemo preko samog sajta, preko lokalnih mreža, ali onda također što je jako bitno i preko medija. Ja sam nekoliko puta upravo istakla upravo važnost te komunikacije, s obzirom da ljudi svašta mogu da pronađu preko interneta, to su neke informacije i dezinformacije, a ovo je zaista pravi način, da kažemo, na koji može da se ostvari ta komunikacija i da stručnjaci zapravo daju svoje savete i sugestije sa građanima. Eto, i za kraja to osnovno miš, koji minut, šta je ono što nas očekuje, da kažemo, u narednom periodu, eto, kada je u pitanju bolnica, neki prvi koraci? Ono što je sad... Mislim, rekonstrukciju i to. U papirološkoj fazi čekam upravu za kapitalno ulaganje da raspiše konkurs za dodelu sredstava na koji ćemo konkurisati. U skladu sa tim će biti raspisani tender koji će također da vodi upravo za kapitalne investicije pokrajine Vojvodine. Nakon toga izbora izvođača mi ćemo da krenemo sa radovima. Neke aktivnosti na preseljenju već radimo u toku ove nedelje, znači kožni dispanzer se preseljava u bolnicu tamo gde mu je mesto da bi oslobodili prostor za medicinu rada koja će da se železničke ambulante useli u sadašnjoj prostoriji kožnog dispanzera, tako da bi nas u bolnici konkretno očekuje jedan problem sa dijalizom da je smestimo verovatno u naš restoran društvene ishrane i to je ono što nam, kažem, predstoji do početka radova. U toku samih radova koji su predviđeni da traju 8 meseci, bit će pojačan nadzor svakako da se i u tim uslovima nikome ne uskrati kvalitet i obim zdravstvenih usluga. Imamo dogovor načelno sa Ministarstvom i Kliničkim centrom Srbije i pokrajinskim sekretarijatom da će pacijenti jednim delom biti upućeni u Klinički centar Srbije. Tako da mislim da radit ćemo na tome da tih 8 meseci maksimalno radimo kao da smo i u punoj našim kapacitetima, a sve je to na kraju ta žrtva i vredna toga da bi konačno možda za otprilike godinu dana bili u poziciji da otvorimo novo renovirano interno odeljenje, kao i plućno i neurološko i novu fizikalnu medicinu gde se očekuje izgradnja novog bazena i svih ostalih usluga, tako da bi stvarno onda stali rame uz rame sa drugim bolnicama našeg ranga u Republici Srbije.
Hvala vam što ste izdvojili vreme, bili gost televizije Pančevo. Evo, ako može samo 15 sekundi, ja bih evo iskoristio ovu priliku da zamolim još jednom. Iako nismo još uvijek krenuli s radovima, ali krenut ćemo, znači, negde, verovatno početkom maja. Tako, to je neki optimalni rok. Naše sugrađane na strpljenje. Znači, molim zaista na strpljenje u ovim teškim. Biće to teški uslovi za rad. Evo, vidimo koliko imamo samo problema oko preseljenja, pre svega doktor bolnice i funkcionisanje bolnice, prijemnog odeljenja, tog, ajde kažem, urgentnog prijema će biti znatno, znatno otežani, ali evo još jednom apel za strpljenje sugrađanima, jer ovo radimo da bi dobili uslove za lečenje onakve kakve zaslužuju. Evo daćemo i doktorki Danijeli još jednom da ponovi kada je u pitanju Dolovo, od četvrtka. Jeste, od četvrtka, znači će zapravo ambulanta biti preseljena u prostorije mesne zajednice i praktično sva zdravstvena zaštita koja je bila pružena u ambulanti bit će pružena dalje tu i čekamo prosto radove da se završi. Hvala. Moji večerašnji gosti bili su doktorka Danijela Ristovski-Kornic, direktorka Doma zdravlja, direktor opšte bolnice dr. Slobodan Ovulka i gradonačelnik Pančeva Saša Pavlov. Hvala što ste nas pratili. Ostanite dalje uz kanal Regionalne radio televizije Pančeva.